kuću, vrat. Gde si, Mihajlo? Volim te. Što si mi rekao? Volim te, brat. Ti si gej? Ne. Što? A šta to? Pa to je zanimljivo, znaš kao. Šalim se, šta ima Mihajlo Madiću, si dobar, brate? Nismo se... Nisi u live-u, možda pričaš da se drogiraš, znaš kao. Šalim se, si dobar, brate moj? Jesam. Jesi našao devojku? Pa imam onu Laru. Pa jeste se poljubili? U obraz da. Pa znači onda ti nije devojka, evo te. Pa dobro, bit će. Biće, a? Ali bi je cepo iskreno. A šta to? Smoki, pa iskreno, ne, izvini što te pitam, mi smo muškarci, jel bi je cepo? Pa dobra je devojka, šta je fali? Mislim drugarice kako god. Pa pitam te, jel bi je cepo? Pa to je malo da je ne uplašimo. Jel bi je cepo, kako plašenje? Što bi se uplašila devojka tvog pitona? Ne, da brate, stvarno. A iskreno, brate, imaš 18 godina, jel bi već umočio nešto? Le. Evo, ništa. Zato ja sam upravno htio da ga pitam sada, on trenutno večera. Čega me zoveš, ja bi došao. Jel bi došao za novu godinu, proslava nove godine moje? Sam bi došao, pitaću tatu, ja sam upravno htio da ga pitam sada, on trenutno večera. Dobro, znači pitaj Ćaleta da li bi te pustio da dođeš u Novi, verovatno u Novom Sadu će biti vikendica ili blizu Novog Sada, možda Beograd, ne znam ja gde ćemo naći vikendicu, da li bi došao na proslavu nove godine, Simijeve? Naravno, sve za tebe. Dobro, ajde ljudi, ovdje ćemo zapisati, znači ko je rekao sve da dolazi? Delić, Mihajlo Madić. Ajde, ljubite brat, pa se čujemo.